Какъв е то ужасен мирис, Пепелюго? Кой е отговорен за смърдливи мирис? Ако то не е бил нитко от вас, откуда то долази? Че вас маска защитити от смрада. Хайде, друштво, можете победити смрад. Мислим да морате пробати мало яче. Идемо скенирати да видимо откуда долази смрад. Нема шансе! Тај ужасен смрад долази је из Рапунзелинок сира. То је то, снежна краљице. Задржи Поп-Иц на сигурном мјесту. Hej, što radiš ovdje, Vuče? O ne, pokušava ukrasti Pop-Iz snježne kraljice. Snježna kraljica postavila je okolo razne zamke. Našao je spavaču sobu snježne kraljice. Srećom, njezine Pop-Ice štiti laserski labirint. Ne, on će ih ukrasti. Ideš u šetnju, zlata kosa? Kakva je to buka? Čekaj, zlata kosa. Ti je samo htio vratiti mobitel. Što to radiš gore, zlata kosa? Kišobran, stvarno. O, sada vidim. Vidi, Vuče, nešto se miče. Zlata kosa, čekaj. Hej, evo Vuka. Aha.
Zlatokosa je stvarno spremna napraviti sve da pobjegne vuku. Spremna za utrku sa preprekama, Zlatokosa. Kreni, Zlatokosa! Vidi, Zlatokosa, to je tvoj mobitel. Vuk ti ga je samo htio vratiti. Otkuda taj smrad dolazi, uspavana ljepotice? Fuj! Vuk je prekriven prljavštinom. Vrijeme je za kupanje. Čini se da Vuk i ne želi. Kamo je Vuk otišao? Pokušavaš li pobjeći od uspavane ljepotice? Oh-oh! Vuče, trebaš ući u tukadu. Odlična ideja. Sa igračkama je kupanje puno zabavnije. Kome treba toliko dugo? Kupanje ipak nije toliko strašno. Zar ne, Vuče?